Od uvek smo želeli da imamo decu. Nažalost, prirodnim putem to nije bilo moguće. Pokušavali smo, trudili se, ali bezuspešno. Za postupak van telesne oplodnje prijavili smo se o trošku države. Uložit ćemo u povećanje finansijskih davanja za novorođenu decu, biomedicinski potpomognutu oplodnju. Danas smo srećni roditelji devojčici i dečaka. I sve o čemu smo maštali, ostvarilo se. Voleli bismo da imamo i treće dete. Mi danas znamo da je to moguće. Znam da predsjednik misli na nas. Zato imamo nadu, jer imamo šansu da proširimo porodicu. Aleksandar Vučić, za našu decu.